Znači, ovo nije samo kulturno leto za mlade, ovo je kulturno leto i za male. Gledali smo nekako da pokrijemo sve segmente koliko je to bilo moguće. Ja se iskreno nadam da ćemo mi u narednim godinama nastaviti da organizujemo kulturno leto za mlade i da ćemo postati prepoznatljivi, da ćemo se širiti, da ćemo imati više sadržaja kako za male, tako i za mlade i da ćemo prerasti u neku ozbiljnu manifestaciju. To nam je negde ambicija, želja i cilj. Što se tiče Kancelarije za mlade i onoga što mi radimo jeste da ćemo uzeti učešće u svim manifestacijama koje se održavaju tokom ovog leta. U septembru, kada već krenu škole da rade, vidjet ćemo da organizujemo, odnosno organizovat ćemo igre bez granice na bazenu za sve osnovce i srednjoškolce. Tačno vreme nismo stavili negde, to će biti u septembru, pa ćemo videti kako bude krenula školska godina. Organizovat ćemo preko škola, svako će predstavljati svoju školu, biće zabavno, biće nagrada, medalja, pehara. Meni je drago da možemo da krenemo već narednih dana i da nekako povežemo male, mlade, malo starije i one najstarije. Ovo je jedna zdrava, lepa, užička kulturna priča.